Kuniću, prijatelji moj! Dobro ti, ova knjiga je genijalna. Pa rekao sam ti. Pravo, dobro, majke. Sve što niste znali o plastičnoj kirurgiji. Ja šta je, plastična kirurgija, prijatelju moj. Znaš ti, to je jednostavno kao Rubikova kocka. Samo ovo zaražeš, izlažiš, zašiješ i izgledaš mlađe. Da, nije to baš tako lako, Šemso. Nije to baš tako lako. Svaki dobar onaj autolimar bi to mogao napraviti. Dobro, zakasimo to, da. Zato ki mi je dosađivo. Nemaš ti pravo, stvarno, kaj će tebi ta knjiga? Pošto neko treba meni za moj nanu. Molim, nanu? Bako. Znam bako, ali kaj će mu knjiga u vezi sa bako? Joj, pa zato što nana, razumiješ, hoće da bude mlađa jer se udaje, a ovo da bude kum. Našla nekog frajera preko interneta, njoj 80, njemu 120, razumiješ? I sad to treba da se spoji. Zvaj, nemoj se s tim zezat, pa Šemso, pa nije to auto limarija da na njoj eksperimentiraš, jesi lud? Či nije auto limarija, bolno. Ajde, vrati mi tu knjigu, jesi lud? Ti meni vrati knjigu, ti meni uzma knjigu. Vrati mi knjigu, čoveč. Ma ti meni... Ne može! Ma ja se bi skopirao. Tiš mene, zezat, a ja? Šemso, gled, stvarno nije to zezancija. Pa evo, pogledaj si Michael Jacksona, hoćeš da ti baka izgleda kao bijeli crnac sa nosom od Elizabeth Taylor? Pa šta, to je njoj najbolja glumica. Daj, nemoj se zezat, slušaj njega, čovječe, pa to je ozbiljna stvar, prepusti to nama, liječnicima. E, vama, ako vi to možete, mogu i ja, eto. Ma, imaš pravo, radi ti kaj god hoćeš, to je ipak tvoja nana. Normalno. Tvoja... nana? Moja nana, normalno, prijatelj moj. Moja nana je nana! Po mojoj nani se čaj zove... Nana, čaj od nane. Svi smo je zvali... Gdje si banana, dodatle je banana dobila ime. Zamolili su iz policije da ga testiramo. Aha. Kaj ćemo sad pijance zaustavljati? Gledajte, konjić, nemojte trabunjati. Tu ćemo ga testirati. Ovo je ozbiljna stvar. Osim toga, dobit ćemo značajna sredstva za testiranje tog aparata od uprave policije. Dobro, ali kako ćemo ga testirati kad smo svi trezni? Doktor Slavišek je u pravu, da. A onda ćemo se napiti! Juhu, napit ćemo se, napit ćemo se! Da! Što je otkaz? Na klinici je zabranjen alkohol, pa čak i kolonijska voda. Dobro, ali znači da rezultati neće biti regularni. Pa da. Mislim, šta ćemo uopće puhat kad se ništa neće vidjeti? Pa da, imaš pravo, kako su sebi to zamislili ovi policajci? A valjda misle da smo mi jako ozbiljna klinika na kojoj ima tisuće pacijenata, od kojih barem polovica otpada na one koji su ovdje zbog alkoholnih isparavanja, ko zna. E da, a da probamo s životinjama, hm? Za kje mene gledate? Šefice, vrlo dobro znate da ovdje mi nemamo pokusnih kunića. Pa dobro, možemo napiti, šta ja znam, guzininog psa. Ma daj, daj, daj. Ej, možemo napiti Zadru. Napijmo Zadru. Ne, imam ideju. Evo, da danas u kantini bude alkohola i da bude besplatan. Ali pod uvjetom da poslije pušemo u hodnik. Prestanite s tim glupostima.
Dobro jutro, pardon. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, pardon, evo ja sam ovo ono, pardon. Grgeć! Da? Idite u trgovinu i donesite litru vina. Dobro. Znaš baš ja? Nemojte me zapitkati, zašto, zašto? Evo vam novci i napravite kako sam rekla. Novci? Ide. Vi Lili, molim vas, Lili, molim vas, odite do policije i recite im da ćemo mi sa zadovoljstvom probati taj njihov novi model. A oni su rekli ako nešto je nejasno u vezi aparata da ga odmah vratim. Pa šta bi bilo nejasno? Ne, samo vi njima recite to što sam rekla i samo nek oni pripreme novce. U redu. Evo? Dakle. Ma da, šta se smije? Zašto se smije? Ma ne! Ma nije kasno, pa daj vidi je. Ma zašto bi bilo kasno? Ma on je od... Samo malo! Ne prekidaj! Slušaj, ne prekidaj! Ne prekidaj! Prekinula je. Ma! Ne, Ma ne! Ostavila me! Čekaj, jesi ja rekao da je voliš? Normalno sam je rekao, pa 100 puta sam je rekao da je volim. Pa ja... I da mrzavi si! Pa i to sam je rekao! A samo se smijala! Samo se smijala, govorila, sad je kasno, prekasno. Pa što bi bilo kasno, što bi bilo prekasno? Ostavila me zbog Pere. Koji? Zbog našeg poštara, Pere. Aj, joj. Jer on je šlank i mršav, ima vitku liniju i ona se zagledala u njega, mene samo nogirala. Ovo je četvrta cura iz kvarta koja me nogirala zbog Pere. Zadavit ću ga. Ma ne. Ne, glavu ću mu odrobit, šutnut ću lokalizaciju. Slušaj, pa nije on kriv, šta je on atraktivniji od tebe. Ma šta je atraktivniji od mene, očeš tebe šutam u kanalizaciju? Ne, samo malo! Dižeš ruku na prijatelja zbog neke ženske, halo? Da, imaš pravo, prosto. Da. Slušaj, mislim, ona je kriva. Pa to ti ja govorim. Tako je. Ona je kriva što ne želi da hoda s ovakvim majmunom kao što si ti. Zadro. Ne, Florian. Molim te, ona je sad puno izgubila. Pa je. Pa je, ali šta ja imam od toga kad sam opet sam? Ali naći ćeš drugu, sice. Ma koju drugu? Ona predzadnja ova koja je bila predzadnja, ta me je ostavila jer me nije mogla govorit grlit. Ne mogu prići do tebe od stomaka, tako mi je govorilo. Aj, Pero me stalo zafrkao da kad sam ga zadnji put vidio. I? Šta i? Ma kad si ga zadnji put vidio? Pa jučer sam ga vidio kad je nosio poštu. Ma ne, ubit ću ga, ozbiljno ti kažem, ubit ću ga. Daj, molim te, pa nemaš ubit čovjeka sad zbog toga. Okej, ona ću ga samo ranit. Pa neka onakav kljakav u kolicima raznosi poštu i zavodi okolo početnice po kvartu. E, Florian. Nema nikakve sreće za mene. Ma ni, ali ona nije bila prava za tebe. Pa ne znam je bila prava, ali je bila okej. Ma ne, ali slušaj me, znaš ti koliko je žena vani koji su tako jako usamljene i koji bi željeli naći onog pravog muškarca i koje je sigurna sam u ovom trenutku razmišljaju, Florian, on je pravi. Bog stari. O, pozdrav, mlada. Šta ima? Za tebe svega, stari. Jel? Svega za mene. Da vidimo, imaš li ti baš svega što meni treba? Pa svega, evo, pogledaj, ima. Ovdje imaš svega, ali ti ja imam ove svoje dobavljače, znaš, ništa ja tu od vas ne znam. Pa da, nemaju ti oni ovo, sigurno. Koje nemaju? Nemaju, sad ćeš ti vidjeti. E, ovo ti je... Ja? Šta je to? Sprava za lomljenje kokosa. Za lomljenje kokosa? Ne to treba to nemaj. Meni. Jer sam ja prodao onaj svoju plantažu kokosa. Ne treba, pa dobro, naći ja za tebe nešto drugo. Čekaj.
A ovo? Šta je to? Deterđent za pranje čiuvale, postane još manja. Jel? Uh-huh. I što bi ja mogu onog svog kjera tamo što laje na mene vazda od komšije da ga okupam sebi? A dobro, nemoj ti mene zezat, znači ja nešto za tebe. Čeka. Žvakača ja. Guma za alkotest. Jel, i šta ona radi? Ako si ti pijan i voziš, zaustavi te policija. Uh-huh. Hop, staviš ovo čudo u usta, to ti djeluje jedno 60 sekundi. Uh-huh. Lijepo, možeš puhat u onaj njihov detektor do mile volje. Ništa ti se neće pokazati, ma, zna, ono, da ma, si pijan, ništa. Meni ti to ne treba. Pa kako ti ne treba? Ne treba. Što, ne piješ? Nije, nego ne vozim. Ne voziš? Ja. Autobus. Ne autobus, hitna. Hitna. Ja, hitnom dođem ovdje, mile vozač, moj mene vozi hitnom, eto kako dođem. A, ja. Tako ti to. Imaš šišarki? Šišarki, imam šišarki. Evo, baš imam sad jednu. Jel? Sa Brijuna. Ma ne treba mi, nego sam da vidim da li imaš. Ja te pitao skorčule. O, prijatelju moj, evo prijatelju moj, gdje si to ti bio, a? Pa, išao sam u trgovinu, pa, ništa, nigdje. Kako, nigdje bio trgovni? Kako nigdje? Šta je to u ruci, šta? Pa bocu sam, ništa. Šta boc, kako, pa kako? Šta, boca juniora, šta, boca kotorska, znao ćemo to popiti, šta ćemo raditi? Pa ništa nećemo raditi. Kako nećemo ništa popiti? To tebe zanima. Pa šta je to, to je neka zabranjena supstanca koja se unosi na kliniku, a? To nije ništa, to je samo u vrećici ovako i ništa, evo. Ništa. Super. Ne, tu se onda potegne. Ne. To je digitalno. Nemojte napijati. Evo, kad nije bilo vina, evo kusur, pa sam uzao onda ovaj likir od jaja. O, njami. Molim? Likir od jaja sam uzao. Grgeć, vi ste totalni debil. Da, to znam, to mi je i mama govorila. Vi ste isti moja mama. Ma, zašto ste kupili taj liker umjesto vina? Zar nije bilo nekog drugog crnog? A, vidite, mene ta veza vino, liker, to mene strašno zanima, da. Kakve veze ima liker od jaja i plavac? Neki će pokriti. Dobar dan. Gdje je Florijan? Gimnasticida. Da, znate kako je tužan jer ga je još jedna ostavila zbog onog debelog trbuha njega. Evo, takve ste vi žene. Čovjek ima malo više kilograma, odmah nije u redu. A mi vas moramo trpiti kad ste trudne, jel da? Ma daj, Kuriću, šta ti? Ma daj, ajde, molim te, sican toga. I ja moram stalo gimnasticirat i trčat po nasipu da bi se dopao ženama. Pa kaj fali tome ako čovjek ima malo kilograma, ako je malo puni? Ma ti se ljutit mi. Pa šta? Šta mu fali? Meni je dobar. A Šemso uvijek kaže da od viška glava ne boli, jel' tako? Pretjerivati, tako? Evo, već je malo bolje. Nije puno bolje, ali malo bolje. Treba će mi 10 godina za ovo. Bio je jeftiniji. Molim? Ovaj liker je bio na akciji. Na akciji? Hvala Bogu, barem nešto. Ajde. Dobro, što je tu je. Sad, da. Jel? Dakle, sad idite po Slavičaka i Kunića. Oni su u viziti. I samo im recite da je roba stigla. Roba stigla. Čekajte, kako zna da je jeftiniji ako nije bilo placa? Nego da vidimo što muči našeg mršavog pacijentića. Dobro, daj Kunću, kaj ti ćeš riješiti. Dobro, pa pobjeglo mi je, šta? Dobro. Što vas buba? Sram vas bilo! Slavičak, Kunić, stigla roba. Kako roba? Roba je stigla, roba. Kaj tebi, Grgić, imaš tikove. Uz toga, jel ne vidiš da smo na viziti? A naš pacijent još uvijek nije odgovorio... Staga buba! Tako je, što vas boli? Roba je stigla. Roba, zabranjena roba je stigla. Ne bi smjela biti tu ako je zabranjena.
Joj, pa zato i ne mrem reći o čem se radi. Zabranjena roba, išao sam po nju u trgovinu. A, plavac! Pa ko neće? Što? Pijete u doktorsko radno vrijeme, barabe i jedne mekpa... Znate šta? Rađe umuknite, gospodine Zadro. Da. Gledajte ovako, otpusnicu iz bolnice vam napišem za 5 minuta. Vaše osobne stvari sami si pospremite za 2 minute, a da napustite bolnicu treba vam točno 3 minute. To je ukupno... 10. Točno. 10 minuta vam treba da napustite bolnicu za uvijek. Dobro, ovaj, evo ovako da... Znači ćemo li se. Radite šta hoćete, samo molim vas, budite ljubazni. Ja mislim da gospod Zadro ima pravo. Da, oprostite, malo sam se zanio. Kolege, pođimo vidjeti tu robu. Dobro, zaki smo dao čitave 3 minute za izlazak. Kako treba samo jedna? Zato što znam da bi to bilo na silu, jo. Aha, dobro. Plavac. Doviđenja. Plavac. Doviđenja. Znate, Helga, jako je teško biti odbiljno bolestan ovako neozbiljno je ustanovi. Svaka ti čas kad si ga ovako još napuhanog izvadila, ali ako izvadiš litar šljive od prošle godine, jedno 39-40 stepeni, svaka čas. Litar šljive biti? Yes. Ajde da vidimo sad, jel ima tu litar. To stvarno, ima svaka čas, onda bi se čovjek trebao... Evo ti litar šljive. Šta me izmučio? Faka šljiva. A ima li još jedna čašica kruške, stvarno, ako to izvadiš? Šta bi ti? Čašicu kruške. Čašicu kruške? Ja. Dobro da vidimo moje čašice kruške. Neznano će biti. A, vidi. Vidi, još nasuta. Ma, ne bi ja sad tu ništa pio jer ja ne smijem na poslu. Ne bi. Ne smijem, ja radim, ipak ne smijem na poslu. I tebe je stvarno teško zadovoljiti. Ma, nije, ja nekad znam se sam zadovoljavati, ali eto, dobre. Ali Andrea Copperfield nikad ne odustaje. Jeli, tako se ti znači zoveš? Da, Andreja. Ali ti me možeš zvati Andrejica, ja sam sa strankama uvijek na ti i uvijek prijateljski. A ja što? Čekaš, sa stvarno ti nisi čuo nikad za me? Pa mislim, s kim si hodila, gdje si bila, sam. Ma ne, nisi to, nego jesi ti čitao onu knjigu Balkanskih rekorda. Ja sam ti najbolja akviziterka na ovim prostorima. Još se nije rodio neki čovjek koji od mene nije kupio ništa. Pa dobro, ništa nije teško kupiti, jel? Jednom sam ti ja jednom bogatom Australcu prodala svu sol iz Jadranskog mora. Jeli? Pa šta je vratio? Nije mu valjalo? Sve što god ti treba. Ako tebe treba, ne znam, planeta, bubreg, srce, crkva, privatni granični prijelaz, vulkan, žena, ako ti treba bolest. Sve, kaka ja bolest? Sve, ja sam grande akviziter. Ma znamo, sve, Florijane, uđi vamo. Ej, šta je? Joj, sve sam čuval, to je istina. Što? Sve ovo, da sve možete srediti. Sve. Sve možete srediti. Sve. Ajde, sredite mi stomak. Ovo je meni već dosadio. Vidim, ali veoma je lijep. Ma je, šta mi vrijediš da je lijep kad ne prolazi kod žena? Jesu, možete srediti? Pa ne... može, stari, molim, bit ćeš ti za tjedan dana kod čačkali ću. Super, bravo, dajte, sredite mi stomak. Ma meni je žao zbog ovog njegovog. Ma nek ide! Florijan, a otkud ti sad odjednom imaš problema sa stomakom? Kaka je to? Nemam ja problema sa stomakom, nego one, Čemso, nemaš pojma šta je moda. Ko ima šta moda, ti dozaš šta je moda. Recite mi ova, kako, kada, čime, zašto, nema zašto, kako, kada, čime. Nema problema, samo to košta. Neka košta, nema problema, samo nek ide. A dobro, nema problema. Nema problema. Evo ti. Šta je to? Stomak eliminator. Aha. Šta je to? Za kako to sad radi? Šta radi to? To ti je najnoviji stroj, stomak eliminator. Stomak emelira. To staviš svaki dan jedno sat vremena na trbuh. Ja? Lijepo uključiš u struju i za 7 dana imaš mišiće kao pločice od čokolade. Evo vidi. Ovo ti je ovaj čovjek prije korištenja. Ovaj? Da, prije i ovo ti je poslije 7 dana stomak eliminatora. Ovaj, da, ja bi kao ovaj. Tjedan dana. Aha, tjedan dana po sat i po. To ti je električno. Električno, ba zna. I to se ovako stavi, jel? Lijepo ti to narihtaš na svoj trbuščić i onda uzmeš ovaj šteker u utičnicu. Da. To ti je ko da vježbaš 3 sata u nekom fitness studiju. Aj, ma nema problema. Ma meni je šteta. Ma meni nije. Nije šteta, evo, nije mi žao ni jedne kune, jedva čekam da ga probam. Kako ti je lijek, sad se pušiš. Ma super je, da? A baš ti je lijek. Malo si mi, ovo je malo novaca. A dobro, ajde kad je tako sladak. Baš je sladak, jel da? O, ja sam znato, ja sam znato. Ha? Spašen sam! Dobro, gdje gori? Nigdje ne gori, spašen! Ne bi mi se terati, pacijente, ćeš mi probuditi sve! Nema svih pacijenata, samo je Zadro, on je budan. Daj utičnicu. Pa šta? Šta? Daj utičnicu. To je stomak eliminator. Za tjedan dana.
Biću šlank ko Pero Poštar i oteću mu sve ženske. Ma, daj utišiti što. Nisi normalan, nisi normalan. Jesam normalan, sam bit ću ko Švarcenega! A ja ipak mislim da bi Grgić trebao ići u ambulantu. Joj, Kuniću, prestanite, bre, ako je Slavićek na redu, onda je Slavićek na redu. Neće valjda pit s ovim tu idiot. Štijelj, jako je idiot, idiot, mogu popit više gvi. Dobro, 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 dakle, ovako, nitko se ne smije napiti. Ne, da? Niko. Samo ćemo malo degustirati da vidimo kako ova stvar funkcionira. Dobro. I gotovo, ne? I gotovo. Dakle, kolega Moljka, budući ste vi najviše degustirali, ja, tako reći sve, onda možda da počnemo ali od vas. Ja sam morao degustirati malo više, jer moj posao je jako stresan i sa psihološkog gledišta. Bla, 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 kog to zanima. Ne, dobro, dajte Moljka, evo, puhnite, ajmo, da vidimo koliko da, imate promila. Ajmo, može. Ajmo, Moljka, ajmo. Ajmo, Bogo. Ajmo, Bogo. Bogo, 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 Bogo. Pasaran. Ajmo, puši, puši. Evo ga, pokazalo je. Daj, koliko? Kova je? 0,2. Yeah. E, kako ste vi šalabajzer? Ne možete napuhat ni jedan pišivi promil. Ja imam puno krvi, pa... Ajde, vi probajte, ako se toliko vi busate, pravite važni, onda... Ajde, vi probajte. Samo malo, Kunić! Tankaj! Ne ja, može, to nije fair, ravnateljice. Ja kažem fair, sad ćete fere, se naliti više od mene i manji ste, imate manje centimetara i onda... Ovo neće biti dobro. A, baš me briga, dajte mi još malo. Stavi to u otečnicu. Ne radi. Ne vidi, tu ima neki gumb. Šta piše? Low, medium, high, brutal. Low, medium, high, brutal. Stavi na brutal. Okej. Okay. Nek se to pisalo. Nek se to pečvarci. Opet ne radi. Ima još koji gumb? Ima. On off. On off? Pa to te ja pitam, dečki. On off. Start! Sklijepsam! Sklijepsam! Kupe zadru, niste! Jesam smršavio, a? Jesam smršavio! Super je bilo. Pa ja, stari, stvarno ne mogu vjerovat da ti nećeš ništa kupit. Pa zašto si tako staromodan? Dobre, ba, ti više s tom svojom modom. Pa danas ti je, ljubavi moja, jako, jako moderno kupovati. Kužiš? Ono, kupiš bilo šta samo da bi bio in. Što ti mene tjeraš da ja budem in? Zašto ja tebe tjeram da ti budeš in? Pa danas svako hoće biti in, čovječe, ono, to ti je in. Ja, in. Da, in. I? I, in, ne. Joše, ina, znači, dosta. Da, idem ja. Di se tu može popit neka dobra kava, ono, totalno sam nabrijana, ono. Dobro, ono... Ono, kava bi mi fakat dobro došla. Izađeš tu kroz vrata, ideš u kantinu napolje, dobro. Di, napolje? Ja. A znaš šta, nisam ja s tobom još završila, naću ja nešto za tebe, ima Bog za svakog šibu. Živa. Sebi iz torbe izvadi kavu sebi svino, izvadiš iz torbe sve što mene pitaš. Gdje, što mi izgledi ovako, tamo sam joj mislio uzeti onaj deterđent, ali neću sad. Sam prekida da sam vratim svojoj knjižici.
liposukcija. Ima, puši. Ajde, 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 Grgeć, ajde. Puši. Neću više. Puši. A poče da piše. O, neću više, puši. Nego što ću? Idem povratiti. Dobre, ja sam rekao kako. Dobre, Grgeć, dajte još jednu litru donesite. Ne, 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 pa sad smo već malo pretjerali. Ne, nismo pretjerali. Jesi pročitali upute? U uputama piše 6 promila je maksimum, a mi idemo do maksimum. Ja. Ma da, to je već trovanje za alkohol. Trovanje, pa šta? Jesmo mi bolica? Jesmo. Hoćemo se mi onda izliječiti? Hoćemo ispumpati? Što? Idemo, koji sad vi pušate? Ma nemojte da ja pušim. Daj, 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 puši. Ma nemojte, pijen sam. Daj, puši, puši, radi nešto. Joj, daj mi. Joj, daj, kako? 0,5! Pa malo prije vam je pokazao 0,5, pa vi... Pa ne pa sram, pa vi varate! Ne pa sram vas bilo! Dječi, kako ste vi, Zagorec? Što bi vaš tata sad rekao? A znate kaj, ne dirate mi tako. Nego ono, on je bio čovjek! On je mogao popit ko čovjek! A ne vi šuft jedan! Šuft! Ja idemo, zeksaj! Zeksaj! Sve sam rekla, ono, sve to onda poslije ide. Tu, sve ovo? Da, sve, sve. A idemo, da. Daj, Kunić, Kunić, Kunić. Šta je tebi? Šta tam je, šta je meni, šta? Da, to mi je! Eliminator, posrani jebeni stomak! Eliminator! Čekaj malo, šta je bilo s njim? Šta je bilo? Eksplodirao je! U stomaku? Tukli, ba šta u stomaku? Tu na stomaku je eksplodirao. Ja, vidiš ti, ja sam znao da je ona akviziterka samo brblja, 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 razumiješ? Ma kur... A ja tebi mogu reći da se nije osvidio tvoj mali stomačić. Šta je se svidio? Ova kanta za masti se svidio. Nije. Ova hrpa sala joj se svidila. Prijatelju moj. Mada još raste, gled, raste, na oči gled raste. Nemoj ga gledat stano. Meni se moj stomačić baš sviđa. Ja bez njega ne mogu živjeti. A meni se tvoj sviđa. Pa dobro, i meni se moj sviđa. Jel? Moje sviđa mi, ali ženama se ne sviđa, ženama joj, se ne... Ne znam šta ti rekao. Četiri su me već ostavile i ošle s onim posrednim glupim tankim poštarom. Dobro, možda... Tanki poštar! Da, evo ti znaš da li to zbog stomaka? Pa nego zbog čega? Stalno mi govori da ih tiskam stomakom, da ih tiskam stomakom, čime ću ih tiskati? Slušaj malo, ovako film, pa evo, poslije što objasniš čime šta, imam je... Ma nema, nema, ubit ću se, ozbiljno ti ga... Baću se s 50. kata. Čije ima 50 kata? Pa ne znam. Nema veze, bit će... Nema veze, čekaj malo, ovdje imam jedan priručnik. Razumiješ? Pa koji pomaže da ja tebi sredim tvoj stomačić, da ga uopšte nemaš, da izgledaš šlank ne, ne ko može. Brad Pitt. Ko? Brad Pitt. Pull Pitt Bull. Ne, nego Brad Pitt, razumiješ, ima da budeš beton. Razumiješ, kad to stisneš, ima samo jedna magična riječ, zove se liposukcija. Lijep, to sam čuo već. Jest, normalno, razumiješ. I onda sad se piši kao šta treba napraviti, razumiješ. Ja bi to tebi trebao raditi, raditi to svoje nane, što će... Da, da, da. Dođe doktor Šemso. Odradi to par minuta i to je gotovo. Pa ne. I žene ponovo tvoje. Ma znam, ali ne. Hajde ti. Par minuta. Par minuta. I ne boli. Ne boli. I po knjigi. I po knjigi. Pazi šta si rekao. Normalno. To prijaj, samo da Šemso ode ovo nešto sad da zamijeni za nešto drugo. Što je dosadno. Ja tu moram dežurati, oni tamo piju. Šta, ovo, nema nigdje nikoga. U Zagrebu ili svi pucaju od zdravlja, ili su upoznati s metodama naše male klinike. Alo? Da, molim? A, ti si Ljubavi. Da, da, oprosti, da, dobro, nisi Ljubav. Da, izvolite, doktorice Lili, da? Aha, da, da, znam, posjetit će nas iz ovoga... Ureda za promet Republike Hrvatske, da. Da, nešto smo, malo smo, da, testirali. Mislim da radi. Da, zapravo, radi jako dobro, da, radi.
Da, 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 dobro, okej, okay, maco. Dobro, dobro, ovaj, nisi, dobro, ljubav, mislim, nisi, dobro. Čuješ, što je nervozna, čovječe. Dobro, zašto oni tamo ne dižu telefon? Idem ja provjeriti da se oni nisu previše napili. Policajcima taj alkotest treba. Evo i mene. Šta ti je to? E, prijatelj moj, išao sam kod one tvoje akviziterke, zmeš da zamijenim onaj tvoj stomak eliminator za ove sve stvari. Pogledaj šta sam uzeo. A zašto to to? Pa uzeo pet moj ovaj usivač, razumiješ, na akumulator. Kontaš, on radi, razumiješ kako solarno se puni. Kontam, kontam. To će nam isto trebati. Da. Imamo ovaj lepi brener, razumiješ? Ne. Ovo nam isto treba. Nož iz kantine sam uzeo, to nisam od nje, imamo i mi da ne trošimo pare. Da. I naravno priručnik, razumiješ kako to sada napravimo. E, to je dobro, to je dobro. Mogu ti reći da ona tebe, prijatelj moj, jako, jako pozdravila. Pozdravite nju. I nisam znao da ima svaka razni stvari unutra. Ma da. Ima ono, znaš što mi iznenadilo, ima žvakaču gumu, razumiješ, protiv alkotesta, razumiješ? Da. I sad ako ti voziš pijanko majka, naj, zaustavite policija. I ti ono žvaku brzo, razumiješ, žvaka djeluje 60 sekundi. Ti potpuno trijezan uzmeš, puhneš nula. Aha. Poslije toga ti opet voziš pijan ko majka. Dobre, slušaj, nit sam pijan, nit vozim, nit mi je do žvake. Što ćeš sad s tim tu? Sad s tim ćemo, mi idemo ovako, razumiješ? Znači, više sve radi po priručniku, razumiješ? Ja ću sad pa hvala Bogu da ćeš raditi po priručniku. Ja ću sad tebi fino sve, znači, isi sad to, razumiješ, što ti imaš. Šta ćeš misli sad? Ma, taj, tvoj, ovaj... Evo ga, sačka. E, tako. Šta ćeš sisat? Pa gnoj taj tvoj. Pa nije mi zagnojeno ništa. Ma, ne misli sad gnoj, nego ovaj loj, razumiješ, to vas, maščom, razumiješ, to ima u tebe, razumiješ, to ja sve isisam, razumiješ, usavač ovaj, i onda to te poslije ostavim u neku kanticu da možeš sve pomazati, ujutru to sve. A ne smiješ puno, znaš? A znaš. Moram malo dezinficirati ovo, znaš? Tako, vidiš ti kako je bolja. Ja vidim, da, to jako. Tako, dobre, dobre, ne boj se, ne boj se, viš kako ja sam, e tako. Malo vruća, znaš, ovo ti je najbolje ovako, sad mi naumpadio onaj vic, kad je Fata prevrgla Muju, znaš. A, zašto? Pa prevrgla ga sa Hasom i onda se Mujo sad žali prijatelju, kaže, sram je bilo, šta mi uradio onaj Haso, razumiješ? I kaže, što mi da je uradio, pa kaže, bolak, sad kad ga ufati, kaže, ima, kaže, da uzmem jednu cijev, da je užarim do pola i da mu je uguram u gustu, kaže mu ovaj prijatelj, šta, onaj užareni dio, kaže, ne, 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 onaj hladni, da ne može izvaditi, razumiješ, tako ćemo i mi tebi. Da, šta ćeš ti mene to, pa, ti kuće ti to meni gure? Guzicu. Ma ja te radim. Šali se, jeli, šta ti je, ne bojete. Budalo, bosanska. Evo, pogledaj, ovdje fino piše, da mi tu trebamo, znači, sad napraviti jedan mali rez. Di ćeš napraviti rez? Ispod jajnika, kaže. Aha. Eto, tako da ćemo tu, znači, sad... A čaka, pa nećeš me rezat na živo, hoćeš me uspavat prvo. E, vidiš, mislio je Šemso na sve, prijatelji moj. Pogledaj ovo. Čarapa, Doboj, Zagreb, Zagreb, Doboj, voz, ekspresni, razumiješ? Aha. I ona je putovala dugo, dugo, razumiješ? Da, vidim, da. Već... Dobro, će, ajde, stavi mi ovu zagrebačku stranu ovdje. Evo, ide, za, evo ga. Opa, ajde. Opa, opa, opa. Onu ladnu stranu, onu gala. Isuse, Bože moj, šta se ovdje dogodilo? Pa ovo je masakr, ej! Kunić! Kunić, probudi se! Primarius! Bogo, dolazi policija! Nino, Nino! Bože moj, pa šta? Pa zašto ravnateljica visi preko ovom kunić? Tri flaše su popili, tri! Čekaj, pa ovo me istekao rok trajanja. Pa nije ni čudo da je bilo na akciji. Za ovo je potrebna hitna, specijalna intervencija. Što da... Šemso! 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 A gdje je sad? Joj... Šemso! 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 Jel tu Šemso? Šta je bilo? Nema... Ništa! Bože, zar i on? Šta poslije sad i on? Ja mislim da je on jako bolestan. On bljuje nešto žuto i ima strašne vjetrove. Užasne odnosno, fuj! A to sve je tu! Sto postao se tu i lezi tu nepokretan, bez veze! Da, da, da. Evo, sad ću odmah ću nešto učiniti, odmah. Dajte napravite! Šemso! Napravite nešto, doktore! Pa kamo će?
Kuda je on sad otišao? Joj, kako smrdi! Dajte, molim vas, Helga, stavite mu neki cep u guzicu, stavite mu neku vatu u nos, zacepite mu usta i stavite mu neke tampone u usi! E, tako? To je to, vidiš ti kako su oni ovdje pogriješili, prijatelje moje, to je to, treba jajnik staviti u sivač, a ne rezati u reman pojma. Šemso! Šemso! A, tu si Šemso, molim te! Pomaži, molim te! Šta je bilo? Svi su pijani u sobi za sastanke, a dolazi policija! Šta kažeš? Svi su pijani u sobi za... Svi su pijani u sobi za sastanke, a dolazi policija! Čekaj, kako se to desilo? Zašto je Florian tu? Zašto što? Florian je tu, zato što se on ja igram, razumiješ, doktora molite, i... Molite, ja... moraš pomoć. Svi su pijani ko svinja, a dolazi policija. Idemo brzo. Užas, idemo brzo. Idemo. Čekam! A no su se napili? Da. Jao, što ja ne volim kad je neka frka na klinici. E, meni to isto ne paše kao taj ritam. Ali evo, to se dešava non stop. Znaš, testirali su taj neki, dreger za alkohol. Ja ne znam kako se to moglo dogoditi. Alkohol. Alkohol je vrat. Alkohol je, da. Znači, uništi ga svijet, uništi ga svijet. Uf. Rekao sam ti da smo najbali, popili su samo ovaj liker od jaja koji mi je isto ko rok trajanja. Jao, vidiš ovaj tamo ispovraćao, vidiš šta je uradio, jaja, s ono obuđavno zelena, vidiš šta je ono. Ne, nema veze, nije to ništa. Kako nije ništa? Ma, mislim, sve će ja to streti, razumiješ, tamo operaciji s kojoj imam ja jedan savaš, razumiješ, samo ti meni moraš nije dovoditi, razumiješ? Kako? Ma, ništa, mora samo dovoditi jedno po jedno, meni operaciju da to sredim, a gdje je Grgeć? On leži u bolničkoj. Nego, idemo ovako, prvo će ići Guzina, razumiješ, on je najstariji, znači da nam ne umre. Grospička ide zadnja, da nam tamo ne dosađuje. Može tako? Može, može. Edo, hajde, idemo. Primarim se. I što? Kažeš, ti misliš da će to uspjeti, a? Aj, pa, kad Šemsi nije uspjelo, jel? Ej. Čekaj, uzmi pare. Uzmi pare, fino. Zašto? Slušaj, treba će ti otići dolu u kantinu, traži ovu Copperfield akviziterku. Copperfield akviziterku? Jes, vidjet ćeš, prepoznat ćeš ovako nešto šareno nas ima, nikakav, uglavnom, tu traži ženu i traži od nje, i Grgeća mi moraš dovesti, traži pet žvaka posebnih, neki ona da. Pet žvaka posebnih. To ti je lova. Jesi upamtio? Jesam. Roger. Nije Roger, nego je ona ova... Copperfield akviziterka, ona je, nemoj se sad zatražiti. Okej. Okay. Hajde. Aj Bog. Evo ga, vidite, evo, to je to. 0-0-0-0-0-0-0 i da ima još 0, bilo bi još 0. Zato što na našoj maloj klinici nema šanse da vidite nekog da je pio slučajno jednu žutu, lijepu... Da, hvala, hvala. Sekundari Grgeć, pustite mene. Molim vas, izvolite. Sekundari želi reći da smo mi testirali vaš aparat i naravno na onima koji piju, jel? Jer na njima je pokazao svašta, ali naravno na onima koji piju, jer mi ne... Ne, ljudi, pa što je vama? Što je? Nemate pojma koliko su vam zahvalni da ste uspjeli testirati ovo u tolikoj mjeri. To je jako važno za budućnost prometa na hrvatskim cestama. Da. A smo se dobro zabavili! Pa daj, kolega moj, evo želite. Jako dobro! Miso, Miki, prošla je minuta, sad će biti sranja. Naš kolega Moljka želi reći da smo sa velikim zadovoljstvom testirali vašu spravicu i da smo mi svi povezani, ne? Jer taj put smo mi prvi kad se negdje ne sviđa, ako je mu ste vi prvi, onda je uđite vi, mi,
Vi da, odnosno... A uglavnom je prvi onaj ko nesliči na jebe. Ja i potpukovnik Tomanović ćemo vas svakako pohvaliti u uredu, a među nama rečeno mogla bi skoknuti i koja kuna u vas. Zar ne potpukovniče Tomanoviću? Definitivno pukovniče Prca. Prca? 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 Prca, prca, prca li se išta prca? A te vaše žvakače stvarno lijepo mirišu, je li to neki novi tretman? Da, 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 to je novi tretman, da, da, novi tretman. Ne, ne, to je... testiramo novu stvar. Točno, testiramo za jednu farmacijsku frku žvakače koje... Protiv štare. Ja sam odlično, pa mogli biste nama sačuvati kvaru da ne odemo prije polovinu kao pukovnik Prca. Prca! Prca, prca. Da, žvakače stare, ja bi isto trebala je. Što bi ti testirala frku za oko te? Ja ću ti nabaviti ti slatka mala guza. Ne, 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 doktor Kunić je malo... njam, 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 jaja je jeo. Okej, okej, je to sve, još nešto, jer ovaj, čeka nas boca. Boca, boca. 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 Dajte, Lili, mrdni se malo i isprati goste. To, još jedan put hvala vam na vašem hrabrom... testiranju pravi se domoljubi. Hvala, NMK. Nema hvala i t... I t... znači i tebi također. A je ovo malo nešto prca. Hvala i t... A što je ovo? To je čarapa. Čarapa, čarapa. Čuno, mtč. Isuse, što se dogodilo? Čovjek je opao, kaj? Nije to ništa, potpokojnik Tomanović voli privlačiti pažnju. Opio, a pogledajte, što ja znam. Jodele, jodele. Dragi doktore Slaviček. Dragi portiru Šemso. Nemate pojma koliko vam je naš mali kolektiv zahvalan za vašu brzu i efikasnu intervenciju. Intervenciju koja je spasila ugled naše male klinike. I što više, spasila nas je od mrlje kriminalnog delikta koji bi sigurno prouzročio velike probleme na našoj ustanovi. Bravo, bravo! Bravo. Točno, točno, zatvorili bi 3/4 osoblja. Dobro, Kunić, pustite sad detalje, molim. Dakle, stoga vas odlikujem zlatnom vrpcom NMK. Odličjem koje smo izmislili upravo danas, baš za ovu prigodu. Evo, čast mi je. Hvala. Čestitam. Čestitam. Slaviček. Bravo, bravo, bravo. Pa kako to izgledaš? Daj se idi oprat i pospremi taj svoj trbuh negdje. Kome smeta nek ne gleda? Pa ni ja tebi ne predbacujem što si pijana. Meni je lijep. Baš mu je lijep, najljepši. Tako je, poštar nikad neće imati ovakvog. Čekaj, ko je ova? Ovo je moja zaručnica. Da, da, sad smo se sve u kantini dogovorili. Jer sam našao sebi na one tvoje čarape. Ali kad smo se vidjeli? To je bila ljubav na... na prvi trbušće. Manđele. Ljudi! Ženim se! Manđele!